Dobro, moglo je da bude mnogo više, ali 2-0 pokazuje razliku u kvalitetu sigurno. Pa da, sve vreme smo dobro igrali, lepo smo otvorili utakmicu, napadali. Promašili smo dosta šansi i to nas je možda moglo koštati pobjede, ali ipak i u drugom poluvremenu smo dobro krenuli, dali gol na vreme i posle je sve bilo lakše.